one greške koje su činjene kroz izrazito liberalan ili neoliberalan pristup nekih ekonomista koji su predstavljali demokratsku stranku, recimo kada je definisana privatizacija. Mislim da je taj neoliberalni koncept nije bio odgovarajući, da bi recimo vaučerski koncept, da bi ljudi dobijali koji rade u tim fabrikama, koji rade u preduzećima, a i drugi ljudi dobijali vaučere tih kompanija i mogli da njima trguju i mogli da na neki način upravljaju tim kompanijama, da bi to bio mnogo bolji pristup nego ovaj izrazito liberalni pristup. Dakle, bila je u ekonomskom smislu demokratska stranka liberalnija nego što bi to bilo, čini mi se, i dobro. Meni samo moj berberin radi u glavi, ne radi mi niko drugi. Ali rade mi i oni, naravno, koji su na vlasti danas u Srbiji, ne rade mi samo ljudi iz demokratske stranke. Mogu da vam kažem da činjenica da je demokratska stranka stabilizovana, da se ne bavi sama sobom kao što je to bilo u nekom prethodnom periodu, već dovela do toga da je gotovo udvostručena podrška našoj stranci za samo nekih 9-10 meseci. I ako je negde demokratska stranka grešila u periodu u kome je bila opozicija, grešila je u tome što nije bilo dovoljno snage da se prevaziđu neke ponekad vrlo često trivialne razlike, gde su one podizane na visok nivo i gde na kraju svi jesu imali štetu. I na lokalnim izborima i po istraživanjima javnog mnjenja vidimo da je demokratska stranka organizacija koja doživljava ponovo sve veću i veću podršku i beleži stalni i stabilan rast i ubrzan rast u biračkom telu, govori o tome da građani, iako su s razlogom bili ljuti zbog nekih grešaka demokratske stranke ili zbog nekih propusta demokratske stranke, shvataju da smo mi shvatili gde smo grešili, shvataju da nemamo nameru da greške koje smo činili ponavljamo i shvataju da nije moguće kazniti demokratsku stranku, a da ne kaznite i Srbiju, i sebe, i svoju porodicu. Pravljene su greške kadrovske. Bilo je i oni koji su se ogrešili o zakonite, kako kao i u svakoj stranci, koji su vršili krivična dela, koji su se bogatili na račun demokratske stranke. Toga je apsolutno bilo i to osuđujemo, su ti ljudi najveće zlo, pre svega po demokratsku stranku, pa onda i po sve ostale. Bilo je grešaka i u tome što su birani ljudi koji su kasnije se uspostavilo oportunisti, kojima nije bitno u kojoj se stranci nalazi i za koju se ideologiju ta stranka zalaže. Nije uvek ni moguće ni lako prepoznati takve, ali po tome da takvi ljudi zauzimaju neke od čelnih pozicija u Srpskoj naprednoj stranci, vidimo da ih je bilo. E sad, naravno, zašto ta stranka, ljude koji su već dokazani oportunisti i kojima dokazano nije važno u kojoj se stranci nalaze samo da bi se našli na vlasti, prihvata takve ljude, to je već pitanje za njih. I 2012. sam bio ubeđen da neće uspeti da sruše pokrajinsku vladu oni koji bi da se dočepaju vlasti na svim nivoima, a posle toga sa tom vlašću ne znaju šta da rade. Obišao sam mnogo gradova u Srbiji i video sličan scenariju na jako mnogo mesta. Srušena je parlamentarna većina, dovedena Srpska napredna stranka na vlast i posle toga se više ništa u tom gradu nije dešavalo. Od Novog Sada, Kruševca, Leskovca, gde god da odete u Srbiji, je potpuno identična situacija. Užica, gde god, dakle, staju strane investicije, staju investicije u infrastrukturi, staju svi projekti koji vode ka poboljšanju zdravstvenog stanja, obrazovanja u tim lokalnim samoupravama. Meni nije jasna samo jedna stvar, zašto se ti ljudi toliko otimaju da budu na vlasti, a jednostavno nisu kadri da naprave kvalitativan pomak. Mi nismo skloni tome da smenjujemo bilo koga, mi imamo obavezu da nastavimo da činimo ono što smo u Vojvodini do sada činili, to je da privlačimo strane investicije. Gotovo polovina stranih investicija koje su došle u Srbiju, došle su upravo u Vojvodinu. Na tome su nam odali priznanje i Financial Times i vlada Ujedinjenih Arapskih Emirata i svi drugi faktori međunarodne organizacije koje mere rezultate u toj oblasti.
Po prvi put se u istoriji ove zemlje dogodilo da neko u Srbiji bude proglašen za najboljeg u Evropi u oblasti investicija. Dakle, prvi put pokrajina je proglašena za najbolju regiju srednje veličine u Evropi u oblasti privlačenja stranih investicija, iako smo ponosni na to.